plaćanja na osnovu kojih će se dalje izdavati lokacijski uslovi i građevinska dozvola. U članu 37 se javlja. Poštovani odbornici, dragi sugrađani, želim da vas obavestim da je upravo zakletvu u Republičkoj skupštini položio dosadašnji i novi predsednik, gospodin Aleksandar Vučić, i želim da ga pozdravimo svi odavde jednim velikim aplauzom i da mu poželimo puno uspeha u radu, kako u prethodnom radu je imao uspeha, ja sam siguran da će imati i u narednom mandatu, a svi mi bar da probamo da pratimo energiju, upornost i njegovo htenje da pomogne svim građanima Srbije i da budemo uz njega u svim ovim teškim vremenima. Hvala. Neka živi Srbija. Izvolite. Ostala je još tačka 6, dakle, predlog odluke izradi plana detaljne regulacije